Javna scena u Srbiji jednim pojmom špljokice. Očito u Srbiji. Očito. Volim bendove, recimo zanimljive, za koje ljudi uglavnom ovde ne znaju. Man I Trust. Neke nove ljude. Dobro, volim Billie Eilish, ali ona je svetska zvezda. Volim The Weeknd, Ed Sheeran. Volim neke mlade nove bendove ovde, još uvek koji su možda neafirmisani, ali postaju sve zanimljivi. Pa možda na činjenicu da smo spojili nekako francuski jezik i srpski na jedan tako tečan način i da smo činjenicu tu pesmu nam stvarno taguju od Dubaja do Grčke i to je možda u tom smislu negde zajednički projekat na koji sam najponosnija. Volila bih sa Tijanom Dačević. To sam slučajno pre neki dan u nekom storiju okačila, na što se ona oduševila. Pošto Tijana ima glas koji je za mene nešto predivno. Ona ima jednu divnu energiju i ima jednu boju glasa koja je baš takve kakve ja volim ženski glasovi. Nežan i moćan. Znaš, nekako mislim da bi nam se dobro glasovi spojili. Svako. Jeftinost. Pa ne verujem u horoskop, u tom smislu ne vodim se horoskopom, ali ako za znak ribe znači da su, ne znam, introvertne i tako dalje emotivne, onda to ja jesam i da imaju ono šesto čulo, eto imam i to. Ne znam što mi je sad palo na pamet nešto što bih pojela, zamisli što je to strašno. Zamisli što je to strašno.